izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Šta me gledaš tako? Šta hoćeš od mene? I ti šta me gledaš? Šta hoćeš ti? Šta si došla uopšte? Šta me vi gledate ovdje? Vi ste došli bez veze. Ja nemam moć. Ne mogu da zaoteram sve ove ljude odavde. Ne mogu, nervozna sam, moram popiti malo vode. Evo sad ću doći. Ha, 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 ha. U Arendelu sam, u Arendelu, de. Polako, vaše visočanstvo. Voda će se zalediti ako je vaše usne dotaknu. A ko si ti, zašto uopšte tako pričaš? Ja sam Uždaja iz Srpske bajke. Znaš kako me briga što si ti još daje srpsko? Što hoćeš bre ti čoveč od mene? Što si došao sad uopšte ovde? Samo ručicu da vam poljubim. Dozvolite, vaše visočanstvo, kraljice od Arendela. Samo jedan nežni poljupčić. Jeste li sigurni? Apsolutno. Da li ste potpuno sigurni? Straža! Apsolutno. Samo jedan mali... Eto, kupljeno! Tu se on zamrzao, pošto princeza od Arendela ima moć. Znao sam da ćeš to reći. Ima moć da zamrzneno. Lako si me zamrzla. Lako si me zamrzla. Ali ko igra moć kralja? Pa sluga. Sluga.